Dobroveče svim gledalcima RUV televizije iz četvrte po redu emisije serijala Muzičko veče. Veliki pozdrav svima vama iz ovog prelepog ambijenta sa Duškovog ranča. Naši i vaši večerašnji gosti, Orfej sa Mlave. Mi ćemo poželiti dobrodošlicu, evo, šefu orkestra, Dušku Stanojeviću. Dobro vam veče i dobro vas našli. Hvala i vama, dobro vam došli. Recite nam, ono što vi čuvate i negujete već dugi niz godina je ovaj stil muzike, stara srpska muzika. Stara srpska muzika i poezija. I poezija. Vaš orkestar broji, ako se ne varam, tri standardna člana. Pa imam sad mlade goste i sad smo malo u širom sastavu. Malo širi sastav, evo vi ćete nam predstaviti članove orkestra i vaše goste. Radiša. Matko. Danimir? Danimir. I naravno vi. Manje priče, više pesme, zato ostavljamo vama da ocenite ovo što ovaj orkestar radi. Orfej sa Mlave, samo za vas. Mi nastavljamo dalje naše druženje u emisiji Muzičko veče sa našim večerašnjim gostima, orkestar Orfej sa Mlave, a tu su i njihovi gosti. Solistkinja Ana Grujić, dobroveče. Dobroveče. I Rajković Slobodan, zvani Šok iz Bistrice, dobro vam veče. Dobroveče. Ana, recite nam koliko se dugo bavite muzikom? Veoma dugo, od malih nogu, tako reći, još od četvrtog razreda osnovne škole. Otkud da tolika ljubav prema muzici? Jeste li u porodici imali muzičara ili je to tek samo od sebe proisteklo? Kako da ne, ja s ponosom moram da kažem da je meni Tihomir Ponović rođeni stric i da ga ja večeras puno pozdravljam. Tako da se cela moja familija bavi muzikom i eto, i mene kod njih. Da li postoji orkestar sa kojim standardno nastupate ili to radite s vremena na vreme čisto iz ljubavi? Pa ne postoji određeni orkestar, prilagodim se svakom orkestru, ja to više radim amaterski, tako za svoju dušu, tako da nema nešto određeno. Tamo gde je dobra muzika, gde je dobra atmosfera, to je svakako ekipa RUV televizije. Večera za vas uz Orfeje sa Mlave, Ana Grujić, izvolite. Hvala. Hvala.
kaže me majka, gde si kćeri bila, od jutra do mraka, na starom bunaru, znaš da je daleko, još je gosta za večeras, Slobodan Rajković, zvani Šok iz Bistrice, čovek koji se takođe bavi muzikom. Recite nam koliko dugo to radite. Pa, bavio sam se pre 30 godina, jedno 5-6 godina pevao sam po svadbama sa zvanim drndarima iz Bistrice. To je bilo mnogo lepo. To su bili dva brata, ostrica, Mirko i Stanimir Istić, koji je večeras ovde, to je mlađi brat. Onda ste napravili pauzu i posle toliko godina, evo vas opet. Da, posle otišao sam zbog, ta muzika je nekako, ne znam nija kako to završilo, onda nisam mogao više, onda sam otišao na rad. U svakom slučaju, bitno je da ste sada ovde, manje priče, više pesme, kao što rekao smo, zato izvolite, zapevajte za naše gledalce. Stara, od kojo smo ljubav krali.
srce urezati. Znaš da ljubav svuda prati, a od suza mladost vene prati mi se sa lastama i ostani pokraj me.